Dobrodošli, braćo i sestre, na redu je drugi dio Livea sa Dobricom Milkovski na temu metabolizam, metaboliti. I kao obično, ja započinjem svoj live sa ispiranjem vode. Evo ovako, sva govna u septičku jamu. Evo ovako, povučeš vodu, i onda ne smrdi, i onda nema problema, i nek se svi jebu, jeli? Ništa lepše nego, jeli, pustiti ih niz vodu i ne gubiti živce zbog svega što rade. Evo, samo da vas obavestim da je moj telefon vruć. Možete jaja ispeć na njemu, jer za vreme livea tu je razlog, idu mikrotalasi, navodno bi trebali doći do mene i štetit mi i ometat, nek se jebu. Poserem se na njih i na mikrotalase, kad sam se ja bavio s tim stvarima u prostim životima. Oni su se još igrali u pesku i pišali i kakili u pesak. Nisu zreli, nisu dostojni, nisu, to je sve gamat. Zato treba, braćo i sestre, samo lepo pustiti ih niz vodu, zatvoriti vece šolju i lepo pohraniti mirne živce. More se peni, jebe se meni. A oni neka rade šta god hoće. I onako, sve se vraća, sve se plaća. Dobrice, evo sad ću te uključit. Evo. Iako treba... Dobrice, dobrodošao. Da. Živela Ruska Federacija! Živeo Putin, živela velika slovenska domovina u formiranju. Izvoli, Dobrice. Ajme da imamo kako je sada. Ja čuješ? Čuješ lepo, jo? A eto, dobro, jo. Valjda se ovako nastaviti da se čujemo lepo. A znaš što, očekivao sam da će da, ovaj, da će da bude ovaj, ovi stvari, znači ovo svjetsko, evo, veri mi. Jel ima tu još jedan razlog, znači naravno da im smetam zbog... Znači zbog čega, evo. I to im smeta, pa kako. Sve što je dobro, njima smeta. Tako da me ovo ne čudi ništa, ovaj, doduše nije ni prvi put, ovaj, da ometaju, tako dalje, samo da vidimo ovde. Dobro, to su tu, Marija Brunić, dobro, tu je, svi su tu i tako dalje, on. Ja, pa dobro, znači, ja mislim da su uglavnom čuli svi ovde, ovaj, oko ovog metabolizma, šta znači metaboličke promene i šta može da se desi, znači, sve moguće bolesti od metaboličkih promjena i šta je uopšte metabolička. Šta su metaboličke promjene, znači hemijske reakcije u našem organizmu, ako dođe do poremećaja njih, onda naravno se dobija bolest, jer ne može drugačije. Kako? E sad, ovaj, šta smo rekli, da, posle 30, da, u zadnjih 30 godina to pogotovo izraženo, znači ta promjena metabolizma i to na svim nivoima. Posle vakcinisanje to je još dovelo do još goreg stanja i taj trend se nastavlja. Znači, što je realno. I pogotovo pored hrane, recimo, znači, naravno, koje koristimo, šta udišemo, šta pijemo, sve to utiče na nas i na naš metabolizam. Jo? Što se tiče svih tih poremećaja, oni se opet, kaže, mogu u velikoj meri
negde dovesti u red, samo kažem, u zadnje vreme mali broj ljudi valjda se oborio. Nije baš u stanju da prati, to sve. Valjda sebi daje pauzu, ali moguće da ne do oktobra meseca, ono kao što smo najavili, da će da pokrenu to pitanje što se tiče sebe. I ono naravno što čeka i što su najavili i tako dalje, jel? Sad ono bilo pitanje od Dine, to čini mi se prošli put, što se tiče kosti i tako dalje, znači promjene, a ono su, koje je bilo pitanje, to znam, sad ne znam, ne vidim, verovatno nije to Ina, jel? I tako dalje, za onaj slučaj valjda od devojke tamo sa onom mršljavošću i sa problem sa koštano-zlobnim sistemom i tako dalje, jel? Ja, to je kompletno poremećaj metabolizma, to sam htio reći, i verovatno štitne žleze, znači ono što bi trebalo da proveri. Ina verovatno nije tu. Pozdrav, Nado. Evo ga Dejan, pozdrav Dejane. Tako da, kažem, to bi Ina mogla mene tamo direktno da pita u Messengeru i da vidim još tu šta ima od nalaza. Da, Božu, uglavnom je dosta stvari u glavi, znaš, tako dalje, samo što mnogi verovatno i nemoj glavu. Mora se razvijati, to je stvarno nema, mislim, iskreno rečeno. Dobro, imaju glavu, mislim, dobro, glavu imaju, ali sad šta imaju glavu, to je već druga stvar. Ovako, realno gledam, znači, na sve ovo što piše, znači, medicina jedno piše, naravno i tako dalje, ali sve se može, opet kažem, mnogo, mnogo, mnogo stvari se, znači, mogu dovesti u red samo, znači, ako to čovjek ili osoba želi. Ako ne želi, ne pomaže mu ni jedan lek na svijetu. A ni Bog mu neće pomoći. I to je stvar. Izravna stvar. Realno. I sad, uvijek se vraćamo na to. To je, znači, stvarno jeste ishrana, vazduh, život, voda, način života, mislim, naravno, znači, koji se vodi i tako dalje. Što znači šta? Da smo dobili zadatak i nalazimo se u jednoj realno, znači velikoj opasnosti za naše zdravlje, sve ukupno, realno, mislim, zvarno, znači to da. I kako to ko bude shvatio, znači to je na pojedincu, mislim, naravno, jel? Tako će mu biti, jel? I ovo što smo ja i ti pričali svih ovih, u stvari ti, pa onda je ove 3-4 godine već sada. Ali kada je, nažalost, mnogo toga se i obistinilo, mislim, ali kada je, znači, to više nije ono... To je samo, znači, realan pogled, onaj koji logičan, znači, koji slijedi, znaš, tako isto je ovo sada što slijedi, to je logično, znaš. Zato rekao, ljudi se malo odmaraju, znaš, ne mogu da razmišljaju, dobro je sada i mori, i vruće, znaš, ali kada je velika vrućina, ne mogu da razmišljaju, znaš, 4 stepeni, 10, a ti razmišljaš o metabolizmu, da jebeš metabolizam. Da, si to. Čuj, kako da razmišljaju kad sve bubri u glavi? Bubri, vrije, pičko materino, ne? To onda nema razmišljanja, jebi ga, kako ćeš te? Tako da treba im oprostiti što ne razmišljaju. Pa znaš šta, nema šta da im opraštaš, neko oprosti sebi ako mogu. Ti da im opraštaš i da neko drugi to. Ne mani tu priču, mislim, pusti me to. Znaš ti kakvi su ljudi, oni gledaju, znaš, to više da uštede, znaš, nemoj slučajno da bi, ono, znaš, to je ostalo onaj socijalizam koji je nestao već, ali tu
To je negdje u glavama, znaš, to još se negdje vrti se, znaš, tako da, i nemoj samo da bi, jel, svi se sjećaju tako, ti dobri sindikata, pa tako, tih nekih, ovaj, naravno, jeftinih stvari, šta, znam, i tako dalje, ali to je nestalo to vreme, nema ga, kako sada, znači, ko će to vreme, a ko će i ovo, pa ne može. Znači, to je prilagođavanje, jel. Ali pošto vidimo da se svi ovaj, uglavnom, znači veliki, veliki broj ljudi se ovaj, prilagodio da... Na čemu si prilagodio? Prilagodio si ovom šarenu, znaš, ovdje. Jer niko da mali broj ljudi, znači, prati i nešto, znači, koristi ono što je dobro. Da vidimo ovdje. Tako je, Rado, to ti je najpametnije. Ovaj... Nego bi da probaj, znaš, još nešto drugo i tako dalje, onda brljaju tamo i to uzimaju, vidite. Da sve ne radi, znači. Dok ne dođe ono što sledi, a to obično što sledi, to uglavnom sve loše završi. Mi smo i prošli put ono što je bilo, znači, najavili. Ovaj. Stvari, ne je to naša najava. To se, znači, vrti suda globalno po svetu, brate. Oni lepo kažu šta, a onda dođu ljudi pameti, znaš, uglavnom kaže, ma daj, ovi ponovno nešto opet lažu, nešto pričaju, ne lažu. Znači, ovi ne lažu sad kako ko hoće, nek shvati, mislim, to njegova stvar. Ja. Ovi ne lažu, oni lepo rekli. Znači, sve su lepo rekli. Na vreme i govore na vreme. E, oni 2 godine govore. Znači, pazi, upozoravaju kada je ovo već maltene, ono, navodno prošlo, u stvari ništa nije prošlo, jel? I oni upozoravaju i priče tamo i tako dalje. I gledati koliko je to, koliko je populacija, ali stvarno, znači, to je tužno gledati. Ili je sluđena, ili ja ne znam, mislim, ali ko je to, koju reč i koje objašnjenje, mislim, tako dalje. Da oni prosto, eto tako, otupljeno, kao ono, ba dobro, evo, ajde, mi smo se navikli na ovo, evo, opet ovi nešto pričaju i, znaš, opet oni nas nešto plaše. Ne. Oni ne plaše, oni ozbiljno rade. Pazi, oni ozbiljno upozoravaju, to je problem. Znači, kod njih nema više da ono, ovaj, da idu na tu foru, ajde, bukvalnu foru tamo, ne. Oni lepo kažu. Vas čeka to, čeka vas i dočekat ćete to. Realno piše. Znači, lepo je. Druga stvar, znači, što se tiče hrane, kažu ovako lepo. Uništit će vam hranu. Ovi, lažu, nešto oni tamo nešto. A ovi proizvode, veštačku hranu, može da proizvode. Ovde ubijaju stok. Znači, pazi, šta se ne rade? Znači, krenuli su da unište hranu, pa nema što ima veze. Mislim, šta, ja opet nešto pričaju, znaš, ovi tako dalje. Znači, ali vjerujem mi, znači, meni ovo ne pominje. I onda šta ti? Kada si imaš posla ili šta, ovo što ja i ti pričamo, neka čuje od, što ti kažeš, od onih pregleda, koliko je bilo 150, ne znam, onaj prošli put, ono, u momentu, a ako 10 čuje, ako treba, dobro je, evo ga. Dobro je ti 10, znači ipak ima neko je čuo. Onima što je prošlo ovako kroz uši, to je ta većina koja je i tako dalje. Ti otrolazi kroz uši ovako, šta ćeš. I što je, vidiš, ovaj, najgora stvar koja se desi, ovi to dobro znaju, znači što taj, zavlada taj materializam. On će prije da kupi dobro auto, nego sebi da nabavi neke osnovne stvari koje će mu spasti život. I njemu i porodici. Ali, da. To se vidjelo najljepše, mislim da je prije 5 ili 6 godina jedan je frajer to snimio. Bio je grad u Ljubljani. I ovaj sa 2 kofera iz hotela istrči dole i otvara kofere i odeću i obuću stavlja na svoj crni BMW. A po njemu mlate ovakve, jeli... I tu vidiš glup, tup, neupotrebljiv, glupan jedan. Pa koji će mu kurac onaj BMW kad grad slomi? Idiot. I većinska populacija su idioti. Idioti. Jer su ovisni o ovom materijalnom,
o svom statusu, svom položaju, svojim kućama, svojim stanovima, ne znam čemu. E pa dobro, onda jebite se kurac, pa nego vas onda otruju, pa trošite vi za lekove, pa trošite vi za medicinu. Hajde, ko vas jebe kurac, ne? Kad ste tako glupi, ne? I kad to tako kažeš, kao što ja bukvalno govorim, onda zamerke. Nismo mi majonezi, nismo mi osobe. Hoću jeftin filter za vodu, hoću nešto umjesto toga. Vi ste skupi, vi ste glupi, šta vi to pričate? E pa dobro, ajde, pa slobodna je volja. Pa ubijte se budale. Jer gledaj Dobrice, to moram reći. Nisu ovi ništa krivi, ovi samo nude. A glupi idioti se s time slažu i to upotrebljavaju. Pa nek koknu, ko ih jebe? Recimo za vreme Čljovida. Pa nikoga nije bilo da ih natera na vakcinisanje. Sada će biti teranje na to. Zašto? Jer su pali na testu inteligencije, pa se može s njima raditi šta god se hoće. Dobrice, izvini, imaš reć. Gledaj, to si dobro rekao, znači, prestoji i već je u toku. Znači, svaka vrsta manipulacije. Znači, u svim životnim segmentima. Znači, svaka vrsta manipulacije. Sad, kako će to ko da prepozna, to je opet njegova stvar. Na kraju krajeva. Ali realno gledano, to valjda tako ide, mislim, zato što veliki, veliki deo razmišlja gleda da li će doleciti svemirci, ne znam šta još ovaj. Doći oni na red. Uskoro će stignu oni, naravno, ja. Ovo je. A najgore je to, sad će Isus doći. Da, da, već je gače obuko, evo dolazi. Evo, čekajte ga, budale idiotske. Izvini, Dobrice, daj da stavi. Znaš kako ide, I oni koji kažu, naravno da će doći, ali šta prethodi tome, sad da ne ulazim mnogo u tome, šta će prethoditi tome kada on bude došao? Ovo je samo početak. A on kada bude došao, znači samo će da uzme đubrovnik i da pokupi ostatak. Mislim, znači, to ti je to. Mislim, ja to tako gledam, vjerujem. Ej, da je sad došao, ovi bi ga vešali, ne bi ga nabili na krst. Budale, idioti! Pa da znaš ove, da veliki broj vernika, ja mislim 90% ne bi, 99% ga ne bi prepoznalo. I još bi ga napljuvali. Napljuvali bi ga, bre, šta ti prozvali ga ludim, budalom. Ko zna koje čine sve i tako dalje. Evo sad, ovi tu isti sada koji su. Mislim, to sigurno, šta to znači, koliko je to ovaj svet otišao, mislim, naravno. Ali gledaj, znaš po čega to? Pa i to je čista psihologija. Znači, oni te bombarduju sa svim mogućim informacijama. Znači, ljudi imaju pristup, naravno, koji, naravno, ko sa internetom manipuliše nego demon. Pa, to je najbolja manipulacija, najveća. I onda, imaš znači, sve moguće naše informacije, ima tu ispravnih i loših, da ćeš prepoznati ili nećeš, šta ćeš, znači, izbor je znači, ogroman, i sada odjedno. Šta to znači? To znači, sa tim, svim tim mogućim informacijama idu na to da se ljudi, naravno, mislim, masovno, veliki broj njih, da kažu, čekaj, pa mi znamo sve šta vi to sada mislim, pazite. Mi sve znamo. Jer imaju veliki broj, znači, naravno, tih informacija, znači, koje stiže. I
Upravo iz tog velikog znanja ide se u to veliko neznanje i glupost. Znači, ne možeš prepoznati pravu informaciju. Uskoro, to će se desiti vrlo brzo, od tih, znači, pravih informacija koje se nude, a idemo i do nepismenosti, naravno. Idemo i do brisanja istorije, idemo i to. Znači, sve, znači, moguće. Što je? Pa evo, ko danas poznaje svoju istoriju? Ajde, recimo, ajde da dođemo odatle. Ko poznaje svoju istoriju? Pa danas 70% ljudi ne zna istoriju. Svoju, evo, recimo, svoju ne poznaje. Ne ovo sada lažno, što je nego onu ranije što su. Dok smo mi išli u školu, jel? I tako dalje. Više su nešto zapamtili. Pa to je sve podređeno zaboravio. Jel? Znači, sve je podređeno tome, znači, da se ljudi, znači, što više zbune, da se što više dezorijentišu i kao takvi su idealni za svaku vrstu manipulacije. Idealni! Oni sam mogu naši reći, da, stičemo obrazovanje preko interneta. Tako je, stiče se obrazovanje preko interneta. Najbolje obrazovanje, nema priče. Najkraći put do sopstvene propasti i gluposti. Znači, to jeste sigurno. Naravno, mnogi se neće možda složiti, ali, kažem, jedno je što pogledaš informacije, nešto vidiš na internetu, a drugo je obrazovanje i drugo je znanje koje se stiče na drugačiji način, naravno i tako dalje, ali to mali broj će da uzme ljudi da, naravno, da uzme knjigu i da čita ili nešto tako to. Debele to, previše to. Znaš, tako dalje, tako da. Da vidimo. Da, da, neka napuštaju live, zašto ide? Pa samo nek idu, pa mogu svi da odi. Mi ćemo pričati ovo. Znaš ko napušta live, znači ti ko ne mogu da slušaju ovo, jel? A upravo koji to rade. Znaš, ti koji to rade, oni napuštaju i oni, znači, napuštaju oni koji ne mogu, znači, bukvalno, znači, da prihvate i koji nisu u stanju, znači, da prihvate ono što je, naravno, znači, ispravno, što je godinama ispravno i što se pokazalo, znači, sigurnim i ispravnim, to je već njihova stvar. I mogu slobodno. Može niko da ne gleda, možemo nas dvojica ovako da pričamo prazno na nulu, ma nije problem nikad. Jedan drugom. Pa znaš da si u pravu, Dobrice. Jer su ove live o koje smo imali, jeli, ipak je nekima došlo iz dupeta u glavu i oni su već spasili sebe, pa su prošli kroz antiparazitski program, kroz detoks program, imaju akvarion, piju živu vodu, alkalno, jeli. Kod njih, evo, pa imamo povratne informacije, jeli. Šalju nam zahvale na Messenger, pa tu i tamo pitaju kako s tim, kako s onim, a svi ostali, marš u pičku materino, nemojte nas slušat, govna. Idite k svom gazdi, sotoni, nek on brine za vas. Još dalje plaćajte chemtraile, još dalje dajte pare za trovanje. Pa vi to plaćate, idioti, a ništa ne uradite za sebe konkretno i da dignete kvalitet svog života. Ko vam je kriv? Jeftino bi prošli, jebite se, nema jeftino. Džabe bi imali, jebite se. Idite sotuni, nek vam da džabe. Idite u trgovačke centrove. Idite kod gazdi svojih firmi. Imate firme u kojima živite. Neće firma brinuti o vašem zdravlju. Zašto? Pa firmi je stalo dok oknete. Jer ta ista firma zvala se Slovenija, Hrvatska, Srbija, bilo kako. Svaki mjesec ukrade vam 15.000 eura. Budale! A vama je teško da 2.500 eura za akvarion. Pa ko je ovdje lud?
Ko je ovdje lud? Čitav antisistem radi na tome da nestanete i da vama ne treba platiti za unatrag, za svaki mjesec 15.000 eura koja su vam uzeli i pokrali vas. Je li to jasno? I dalje trujete sebe, dalje trujete decu svoju, prijatelje svoje, i dalje podržavate ovo zlo koje vas košta života. Zašto nema zdravih ljudi? Pa i ja sam kriv, jer sam bio u antisistemu, pa sam podržavao zlo. Ali kad sam saznao šta ja radim, ja sam izašao. Ne treba mi prokletog antisistema, nikakvih svjetskih organizacija. Ništa od toga mi ne treba. Još jednom, tko može sve? Jedino tvorac ovoga svijeta može sve. Zašto se tako malo ljudi obraća na tvorca? Zašto? Zašto tako malo ljudi zahvalio je tvorcu i na životu i na svemu? Evo to su stvari o kojima treba razmisliti. Nije svejedno gdje živite, pod kojim uvjetima, kako živite, je li imate čisti mental, jeste li povezani sa tvorcem, je li živite u simbiozi sa prirodom, je li živite u simbiozi sa samim sobom. Koliko ste vi, evo jedno pitanje konkretno, koliko ste vi u stanju uložiti u svoje zdravlje? Ako niste ništa, napustite moje live, jer ste pun kurac vas imam svih. Pa jadikujte nekome drugome ko će vas slušati i podnašati. Ja vas neću, ko vas jebe. A ne želim vam ništa loše. Vi ste ti koji sebi žele loše. Dobrice, imaš reć. Znaš šta, to si dobro rekao. Znaš kako ide kod ovih firmi koji, naravno, ne znam da li dva puta godišnje radnici imaju pravo proveriti svoje zdravlje, šta znaju, tako dalje, imaju tamo određenu skalu, šta mogu sve da isproveraju, šta znaju, tako dalje. Ali šta to znači? Nije to što je to briga za zdravlje njihovih radnika, briga njih za zdravlje njihovih, znači oni mogu da menjaju se, što je briga. Nego, zna se ko proverava učinak svoj. Valja znamo ko provere učinak. Ali koji učinak i tako dalje. Prema tome, ja to ne gledam, znači da je to briga o svom radniku, znaš, mislim o tome nećemo dalje. Mislim, mogu i da među da pričaju šta god hoće i tako dalje. To je, znači, to je na tom višem nivou, je, naravno, proveraj svoj učinak i ono što sam bio rekao, bolesni i srećni, nasmejani, idu i, znači, naravno, na svoj pregled i tako dalje, jel? I to će biti vrlo skoro. Vrlo skoro. Pa kad bude došlo taj oktobar, novembar, pišao stalo to u oktobru, znači novembar, i tamo dalje, sembar, nova, sljedeća nova godina, jel? Eto, onda ćemo da pričamo. Kad prođe ovo što sada, naravno, što stiže, vidit ćemo kakav će biti oblik toga, ali svake godine koliko vidim sve gore, a koliko vidim gore kod, u Sloveniji gore, da vlada epidemija veliko kašlje. Znaš, što se vidim? Nisam znao, ali sam, evo, mislim, stvarno sam se uverio već koliko mi se javilo njih. Da. Ajde, idemo o epidemiji velikog kašlja. Posljednji front išao je iz severa, iz Austrije na Sloveniju. Šta je bilo u tom frontu na nebu? Šta je bilo u vazduhu? Kakve boje je danas imao zalazak sunca? Pa sve je prepuno manganom dioksida. A mangan dioksid je uzrok
nadraženje grla, glasnica, za respiratorne probleme. I u većini slučajeva kad se ovo udiše, a sad je sve pri tlu, šta se dobije? Isti simptomi kao kod gripa. Grip je u Sloveniji, grip masovno, jer svi udišu isto sranje koje je došlo tehnosferom iz Austrije. Tu je, braći se, tako jednostavno da jednostavnije ne bi trebalo, mislim, ne može biti jednostavnije. I onda neko budalo, jeli, ošišano sa bradom, priča gluposti. Jebite se i pokokajte budale, gledajte nebo. Uverite se, jer sam rekao istinu ili nisam. I ja imam glasnice nadražene, od čega? Od manganom dioksida, ali ja nisam idiot da idem doktoru zbog toga. Sasvim jednostavno. Znači, trovanje vazduha. Dobro jutro, braću i sestre, oni koji još niste probuđeni. Dobrice, imaš reč. Da, da, Božo, nemaš grip, naravno da ga nemaš još. Što bi ga imao? I svi oni koji koriste, znači, ove stvari, znači, naravno, ja. Znaš kako je ovo, ja sam, prošli put, ja mislim da sam, da se rekao i tako dalje. Ljudi obično čekaju tako te neke te zadnje momente da bi negdje intervenisali i da vide kako bi oni, koliko bi oni mogli da istrpe. Vesna, kako se zaštiti? Cijelo vreme pričamo o tome kako se zaštiti od tog trovanja. Ti verovatno nemaš novac za to. Druge alternative, u principu alternativa za to su delimične i to jednostavno zahteva, znači, jedno određeno ulaganje, mislim, naravno, govorimo o tom antifalenskom programu, govorimo o detoksu, ima i raznih vrsta, ali ove, znači, o čemu mi pričamo, o čemu ja pričam, znači, koji je najučinkovitiji i najbolji, jeste, znači, iz Kalevite, upravo iz tog razloga, jer to su potpuno, nećemo da pričamo da su prirodne, nego, znači, organske stvari, znači, koje se nalazi tu, to je proizvodi i oni to, akvarijom, naravno, isto, najbolji detoks je akvarijom. Piješ vodu 3 mjeseca iz njega i onda vidiš kako poslije ide, znači, evo 2 litra dnevno samo da piješ. Samo evo vodu iz akvarijona, ništa više, znači, na trojci, znači, na 9,5 pH i koje, znači, promjene, znači, velike, ja mogu da se, evo onda odlično, koje velike promjene mogu da se desu u organizmu? Samo, znači, sa tom vodom, evo. Znači, dovoljno to, a kamo je, recimo, ovi drugi dodaci, recimo, koji, i to je se pokazalo, i to 1000, naravno, znači, 1000 puta smo pričali, 1000 puta ću reći, napomenuti, i tako dalje, da ima nešto bolje, ja bih rekao, ali nema, evo. Da, da, Vesna, jeste, akvarijon. Tačno je, akvarijon. Ali, taj presjek je definitivno Oximax, odlično Oximax koristio. Znači, to definitivno, znači, taj presjek je napravljen i ovo u što sad ulazimo od... Vesno mi je ušli, mislim, naravno, i tako dalje. Opet pominjamo taj oktobar, nadalje. To ćemo vidjeti sami, mislim, naravno. Oni svoj plan imaju, oni ga rade, oni ga ispunjavaju. To što ljudi beže od toga i što ne mogu da slušaju i tako dalje, to je samo strah, znači suočenja sa tim što dolazi, a to neminovno dolazi, pa džabe ti ćeš dobiti batine, pa ćeš i dobiti. Pa ti možda bežiš kog hoćeš. Idi ti tamo beži. Sakrivaj se po ćoškovima i tako dalje. Ne možeš se sakriti već. To, nema toga ništa, joj džabe. Mi smo tu izloženi, smo i test, mislim. Ne vidim samo, pored detoksa treba obavezno počistiti u limfu, proizvodnje, tako, znači, i na sve, pa naravno da ide limfa kroz detoks, hvala Bogu da ide limfa, joj, da je čišćenje limfe, to je reakcija, joj. No.
Ajde, malo humora, da samo ne mračimo, jeli da nismo samo ozbiljni. Inasa, gde se čovek najlepše oznoji? U seksu. Sad svi izbegavaju seks. Vruće je, nije im do seksa, pa sad je idealno seksati. Pa svi otrovi ti idu iz kože. I iz tebe i iz partnera. Šta čekaš, Inasa? Pa nećeš valjda sad po ovoj vrućini trčati okolo. Ajde tamo, idi, zajaši ga, pa nek se znoji. Pa znojit ćeš se i ti. I tako će svi otrovi izaći kroz kožu. Onda piješ lepo vodu iz akvariona. I šta ti fali? Ništa ti ne fali. Evo toliko, jeli? Seks! Seks je lek! Izvoli, Dobrice. Što se tiče gojaznosti, to evo da bude da ubacim i to, naravno je tu naši veliki veliki poremećaj koji jeste naši metabolički i on zahteva zaista sve ukupno je zgrobito vađenje znači iz toga. Mislim to zaista i ono može da potraje čak i do najsigurni putem, znači bez opterećenja srca i zglobova i tako dalje. Negdje do od pola godine pa do naravno znači do godinu dana sve ove brze te priče tog brzog metabolizma ovog onoga i tako dalje u stvari ubrzanje to kažete Maško rekao šta kaže aha, tako da što se ima postoji program naravno koji se pokazuje koji se pokazuje mnogo dobrim, recimo, kod, kaže, baš kod te prekomerne težine. Postoji, ima ih hiljade, koliko god, ali ovde u Kaliviti, možemo, to ćemo neki sledeći put posebno obratiti pažnju na taj program što se tiče toga. Ali opet, naravno, da postoje jasna pravila koja treba poštovati i onda će to biti kako treba. Ali opet, od pola godine pa do opet znači do godinu dana treba sprovoditi jedan tretman i tako dalje. Ali kažem o tome ćemo više negde neki drugi put. Jer sad što je najbitnije, najbitnije da vidimo da sačekamo ovo sad što nas čeka, mislim stvarno tamo negde od oktobra, opet pominjem taj oktobar, imam. I da vidimo kako ćemo onda reagovati, tako dalje, kako ćemo se pripremiti. Jer kažem, ljudi jednostavno umorni su više od oni to shvate kao atak na njih, ovo što pričamo, mnogi to shvate i znaš, i onda beže od toga, ali to nikakav nije atak. To je samo realno stanje u svetu u kome živimo. To je, znači, to je današnjica, to je to, misliš to. Ako neko ne želi da čuje da je troma, dobro, ne mora, šta mu radim? Ako mi je teško da uzmem svaki dan vitamin C, jedan, dobro, ne mora ni to, ne mora ništa. To je njegova stvar. Jasna je preporuka, znači, oko toga, zašto treba sad održavati taj detoks pred... Da, jesmo, mi smo naši ti spremni, pa hvala Bogu da smo spremni, jer znamo, znači, znam iz iskustva šta nas čeka, nadam. Već smo prošli tu priču i onda je bolje da se mi pripremimo, naravno. Ali samo spomeneš seks i odmah prekidi. I onda tu Ina sad piše, jeli, sirota travarka najebala je s tobom. Pa sama je kriva, koju je kriv, koji kurac, ne? Nisam ja kriv, mogla je biti s nekim drugim. Pa da je uštedi te muke, naš Inasa. Ali moram ti garantovat, ništa joj ne fali mojoj travarki. Ne? Evo, to je istina nada. Mi mračnjaci smo spremni i pripremni. A zašto drugi nisu? Dobro, ima svako svoje razloge, jeli? Da nije pripreman, da nije spreman. Ali još uvijek ima vremena. A tebi bi Dobrice preporučio jednu stvar. Da sutra ili neki drugi dan napravimo live
jer ti si tamo pripremio jeli hrpu preparata prirodnih, odnosno jeli besprekornih preparata, tako da s tim preparatima možemo mi još uvijek srediti svoj metabolizam, bez obzira na sve ove otrove i ova sranja. I možemo mršaviti bez muke, bez gladi, bez ičega, bez da štetimo svojim žlezdama, svojim organima, svom sistemu. Da, Dobrice, molim te, jeli, ako možeš sutra ili naredni dan, nema veze, jeli, da napravimo live, i da jednostavno pokažeš rešenje ili da ga sad već pokažeš. Evo. Ovo što ja koristim, evo, znači, upravo za regulaciju metabolizma, je ono što sam ja bio probao, oko te regulacije i sa travama i šta zna i tako dalje, mislim, neke urodnje čajima, ali nije to baš tako išlo i tako dalje. I to je jedan proces koji ja sada prolazim, znači, treba će mi, pa, još jedno izvesno vreme, ali, ajde, kažem, znači, najmanje 3-4 meseca da bi ga ja negde regulisao. Znači, ja govorim o realnim stvarima. Znači, to što tamo obećavaju, pišu, to okači mačko rep. Jer to što ja probao sam na sebi. Znači, ono što, i to što pričam, znači, najveći deo sam, znači, probao na sebi. Znači, ne bih ni pričao zbog toga, kažem, ali ja ovde mogu samo prikazati, recimo, neke, znači, stvari koje su stvarno, znači, izvanredne, upravo za tu regulaciju metabolizma, ovi koji ujedno služe i za, i za gojaznost, jel? Ja sam nabacio 10 kila više, mislim, moram priznati za sebe, onda kad su me otrovali. I sad imam taj problem, još se negde vuče, od onog trovanja koje sam doživao i tako dalje. Ali ovako, samo ću dati naziv, znači, ovoga što se nalazi, znači, u Kaliviti, to je kompletno, znači, ovde, taj program, znači, uz, naravno, znači, uz akvarijansku vodu. To, akvarijanska voda bez nje ništa, mislim, naravno, jel? Ali idemo, znači, evo ga, znači, ide taj pjur inuli, evo, što je lepo. Sad, creva je, znači, fenomenalan, znači, koji hrani, znači, bakterije, fantastično je, znači, zaista jeste. Samo ću nabrojati. A ono posebno, kako, šta deluje, to i tako dalje, to ćemo da... No, palin. Šta znači ovo, bukvalno, on po vrućini, znači, uzimati ovo, koristi. To izvanredno, znači, reguliše, znači, samu, znači, temperaturu tela, ja. Pogotovo kad su velike vrućine i tako dalje. Recimo, to je jedna od. A to deli na creva, to je već druga stvar. Znači, još što šta, ali kada to će ja pričati, znači, o napalinu, jel? Evo je ta slim formula, verovatno tamo gleda, znači, ono kome je potrebno, jeste za obrzanje, jeste za određeno, znači, obrzanje, znači, sagorevanja tih masti. Evo, zaista, znači, izvanredna je formula, ja? Koja je istraživana godinama da bi to sada došlo u ovom obliku kao što jeste i tako dalje. Pure juka, drvo života. Ali, znači, evo, ovo isto, znači, taj, pojasnit ću, znači, malo više, zaista izvredna, znači, za debelo crevo, jo? Evo, zaista sjajan proizvod. Znači, direktno, znači, utiče, znači, da na debelo crevo dole, znači, da su upalni procesi, šta god i tako dalje, evo, znači, pravi lek, znači, bukvalno lek. A juka je drvo života, oni koji ne znaju, jel? Dobro, idem kraj to isto što je, to ću isto mogu prikazati, znači taj burn one, znači koji je, i to su stvari koje, znači, na bezbedan, zaista bezbedan način, znači, mogu da obezbede negdje da se metabolizam negdje reguliše, naravno, pošto šta god da se radi, šta se radi se na tome da se reguliše metabolizam, jel? Jer ako se ne reguliše metabolizam, džabe, to je znači sve kratkoročno što se radi i kod bolesti i bilo čega i tako dalje, koji god problem postoji u organizmu, bez regulacije metabolizma,
to ne može. Znači, to je osnov, broj jedan, metabolizam. I znači, naravno, metabolički procesi koji se regulišu sa tim. Treba vremena, ali na tome, ako se to ne reguliše i tako dalje, džabe onda sve. Ali stvarno su se potrudili da nas i samom hranom i sa načinom života da nas upropaste veliki delo. Mislim, iskreno, da, Ina, ako te još interesuje, možeš tamo sjaviti messenger, pričat ćemo, pojasnit ću ti sve i, znači, ne zove me tamo slobodno. Ali su se potrudili, pogotovo zadnjih ovih 30 godina, znači, govorim o tome, ali stvarno jeste da su velike promjene nastupile i mi nismo zdraviji, nego smo sve bolesniji. Pored ovoga svega, to što nam rade, to isto i ovo, recimo, i ta iskrana o kojoj mi stvarno, znači, govorimo i tako dalje, stvarno to... da vidimo samo... Da. I što se tiče te iskrane i tako dalje, mislim, i vode i toga dalje, pa to je sve maltene je, eto, na nekoj ivici, onoj, i zašto stalno, znači, govorimo o ovome, znači, zašto treba uzeti sebe, čistiti, detoksikovati, isto i detoksikacija, ne može da se izvuče sve, znači, sa nekim određenim tretmanima i preko stopala, u momentu da to bude, organizam je čist, ne može, brate. Znači, može, deo, znači, taj deo koji se izlači, poslije toga, naravno, znači, da idu još neke druge stvari koje su bacili. Ali, kažem, ljudi, detoks, to se rekao i prošli put, shvataju previše olako i tako dalje, i onda odradi ga polovno ili ga odradi nikako, i tako se nastavlja dalje. Tako da, eto, ja bih to zaokružio. Eto, večeras smo uz ovo metanje što smo imali i ovo. Kome se sluša, čuće, kome se ne sluša, ne mora. Slobodno može da izađe i neka ide tamo i neka sluša tamo neke druge, njegova stvar. Ovo je iz iskustva ono koje mi imamo, znači, nije to samo jedna bolest, znači, koja je bila, niti problem, znači, koji je bio jedan i pogotovo kod tih vakcina i još koje čega i tako dalje, znači, ono što se odražava i na kožu i tako dalje i tako dalje. Ina, znamo da je hrana bitna, naravno. Evo, jel imaš ti tu hranu, organsku hranu? Evo, ajde, pohvali mi se, Ina, nemaš je. Znači, nemaš je prvati. Nemam je nijaju. Delimično, znači, kažemo, šta znači delimično? Ja 80% uzimam organske hrane, znači, koristim i tako dalje, ali teško naći 100% da se razumemo, mislim. Mislim, zaista, ja. I još ako ne koristim ove stvari, i to, ma kako se, ne možeš preživit se. U gradu. Tebi nekako gore, recimo, lakše, tebi na brdu gore desi. Ti je daleko bolja situacija. Ovdje u gradu nema što je pomoći. Jasna stvar, znači, veliki grad, veći grad, nema možda omogući sebi, naravno. I onda šta? Onda se mora sliti sa tim što imaš, a oko vode nećemo da pričamo, mislim, naravno. Tako je, Božo. Znači, ili se alkalizira ili umri. Tako jeste. I jeste težište, znači, na alkalizaciju. Tako da, eto. E, ja bih to sa ovim završio, a ti, ako imaš nešto još da kažeš, evo, reci ti, a ovo ostalo ćemo po, naravno, da ću pojasniti sljedeći put šta i naznačiti, o kojim se proizvodima radi. Da. Dobrice, hvala ti puno, jeli? Mislim da smo danas izneli opet neke stvari, ne? Koje su nužne da se iznesu, ne? Tako da bi dobro bilo drugi puta da pojasniš za sve ove tvoje proizvode, za ovaj komplet što si sastavio, kako koji deluje i šta se sve ukupno dobija. I ja sam sretan, ja sa radošću surađujem s tobom jer si konkretan, istinit, jeli?
Jer daješ prave informacije. Druga stvar je ta, ne, stojiš iza svoje reči, rekao si da imamo rešenje za bilo koji problem, pa stvarno ga imamo, ne. Tako ti sa ovim što preporučuješ ljudima, kako ja sa ovim što imam, evo mene je sad nadogradila još travarka sa svojim stvarima, tako da po njezinoj zasluzi ne samo da se znojim, ne, preko leta, ne, nego i jedem stvarno prirodnu hranu, puno vrednu hranu, divlju hranu jedem, toliko da znate. Tako da sam meso i druge stvari sveo na minimum, tu i tamo još pojedem koju, ajde, vegani će reći svinjariju, jeli, ne? Ali to je na meni, ne, ja imam krvnu grupu 0 plus, ja moram da pojedem meso, ja ne mogu samo od ove prirodne biljne hrane živiti, ne? I svi znate, imam OGT-je, imam, i sad ću imati i tinkture, ću imati i to razne tinkture kakvih nema nigde, ne? Oni koji želite, možete već sada doći do nekih tinktura, jer su već sazrele, su spremne, ne? Ali o tome bi ja preko messengera, ne bi tu na javno, jeli? Imam i sapune, imam zubne paste, sve prirodno, bez kemikalija, bez ičega, jeli? Šampone i tako da ima toga koliko god hoćete, razno raznih stvari, ne? I sve su predivne. Svi ste svedoci, pa pogledajte, ne, koliko sam se pomladio, evo, ne. Kako ti promeniš način svog života i kako sebe prilagodiš prirodi i prirodnom stanju i još uz travarku, jeli? Evo, tu si, ne. Ja si ne mogu više zamisliti da nemam akvariona i drugih stvari. Tako da niko ne može govoriti da ga je Dobrica prevario ili da mu je pričao bajke. A isto važi i za moje proizvode. Jel neko može tvrditi da sam ga prevario ili da pričam bajke? Mogu se svi jebat. Tako da baš smo se dva prava pronašla. On stoji iza svojih reći, svaka ti čast, Dobrice. Ja stojim iza svoje reći i hrpa zadovoljnih ljudi je oko nas. A sve ostalo, teraj guske tamo preko brda i jebe mi se šta radite. Evo ovako, ja vas volim sve puno, braću i sestre, hvala na pažnji, hvala što shvaćate sve i prihvaćate, jasna stvar. Šta ćete uraditi, vaša je stvar, ne može vas niko na ništa terat, nema to niko pravo, jeli? I za kraj ovako, slava Svevišnjem, slava Tvorcu, slava Rodu, slava velikoj slovenskoj domovini u formiranju i prije nego što idete na spavanje, pogledajte Meteosijel satelitsku animaciju. I hvala svima što ste u Intergalaktičkoj federaciji Sirća. Sretno i sa puno ljubavi, braću i sestre. Sretno.